Ovo od njega nismo očekivali. Reality program Zadrugu nedeljama tresu sukobi skandali, a za mnogi od njih će se tek saznati. Taj zadatak razotkrivanja zadrugari imaju gledalci u Zadruzi, u tom im inače pomaže Mila Milošević. Zadrugari inače svakog ponedeljka biraju vođi dva potrčka za nedelju koja je pred njima, a u tom izboru im takođe pomaže poznati voditelj. Tim povodom na svom Instagram profilu saglasio Mila Milošević te najavio emisiju svoj dolazak najmanje. Ono što je usledilo par sati posle toga zapanjilo je mnoge fanove popularnog realitija kao i voditelja. On je na svom Instagram profilu podelio objavu koju je napisao sledeće. Ne dozvolite zlu oko vas da probudi zlo vama, napisao je on. S obzirom da je Milan podelio ovu objavu par sati nakon izlaska sa imanjem, mnogi su se zapitali da li to ima veze sa popularnim realitijem kao i sa događanjima u istom.